Plivanje je najzdravije od svih sportova jer uz minimalan napor oblikuje telo. Čak i ako imate oštećenje zglobova ili patite od viška kilograma, slobodno možete da počnete da trenirate jer ćete u vodi nositi svega 10% svoje težine. Da bi plivanje stvarno bilo efikasno, trebalo bi ga upražnjavati bar 2-3 puta nedeljno, a vreme koje odvajate za to maksimalno treba iskoristiti, tako da na kraju treninga osetite blag zamor. Ljudi bi trebalo što češće da se bave sportom, pre svega zbog svog zdravlja, a kao najbolje preporučujem plivanje, postiže razvoj mišića celog tela. Naravno, da bi se postigli rezultati, potrebno je minimum 2-3 puta nedeljno da se dolazi na plivanje u periodu pola sata. Takođe, bitna je tehnika plivanja da se usavrši, ali ukoliko je to problem, na bazenu su spasioci i instruktori koji će pokazati tehniku i koji će pomoći ljudima. Takođe preporučujem ljudima koji imaju problema sa viškom kilograma, a naročito damama koje su na dijeti i koje bi želeli da oblikuju figuru, takođe da se bave plivanjem, zato što ono najviše pomaže u tom oblikovanju tela i zdravo je. Imamo više tehnika plivanja, na primjer leđino, zatim imamo prsno plivanje, zatim tu je kraul tehnika. Takođe imamo i lefter stil. Svaka od ovih tehnika je podjednako dobra za razvoj muskulature tela i svaku bi trebalo usavršiti. Važno je da imate na umu da plivanje ima pozitivan učinak samo ako prethodno ispravno usvojimo plivačke tehnike i ako plivamo oštrim tempom bez pauze najmanje pola sata 2-3 puta nedeljno. Kako preko glave, koje je jedini iznad površine vode, gubimo mnogo topline, uvek plivajte sa silikonskom kapom koja će vašem tijelu pomoći da zadrži energiju i bude izdržljivije. Isto tako, plivajte u toplijem nego u hladnijem bazenu.